ja sam odlučila da se prijavim još dok je trajala prošla sezona koju sam redovno pratila. Ali ovako jaku konkurenciju nisam očekivala. Još uvijek ne razmišljam o pobjedi, za sad mi je jedino stalo da se dobro zabavim, da naučim ponešto o sebi i o svojim sposobnostima, da stvorim neke lijepe uspomene i neka nova prijateljstva koja se nadam da neće lako iščeznuti. Kad smo kod druženja, za sada uživamo. Koristimo svaki trenutak i jako mi je drago zbog toga. Prvi put nisam imala vremena da iščekujem svoj nastup jer sam bila prva. Jedino mi je bilo stalo da izađem na binu i da završim posao. Za razliku od toga, prošli put sam bila osma, imala sam osjećaj da nikada neću doći na red. Večeras je slična situacija, broj 6 sam i eto, konačno sam došla na red. See you.